Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije WhatsApp. Moje ime je Aleksandra i možemo odmah da počnemo. Na otvaranju jednog ekskluzivnog restorana sreli smo Rialdu, Silviju Đugani i Minu Hart. Evo prilog. Stižem se, malo manje sna, sad evo baš sam, pričam, uzela sam vikend jedan slobodan da bi mogla ušte da uđem u studio da završim projekte koje sam započela, ali ne žalim se, super mi je, odlično mi je, mnogo zadovoljna sam sve u sve. Malo pre sam čula od tebe da ideš direkt iz studija. Da. Šta si to novo sprema? E, pa znaš šta, ja sam već neki period sam u studiju i onako, piše briše, u toj smo fazi, ali mislim da smo danas već priveli sve kraju, tako da trebalo bi da bude, možda za koji dan, možda za koji mjesec, nemam pojma, ali pripremili smo neki novi singl. Suštinski, ja sam negdje tu planila da bude album, pa smo snimali tri pjesme, pa smo i bacili, pa smo opet ubacili neke nove, ali što kaže, to je taj neki kreativni moment, tako da generalno, mislim da će za sad da bude singl, ali opet, kad sam ja u pitanju, nikad se ništa ne znam. Kaži mi, da li pratiš reality i da li planiraš da uđeš opet? E, da ti kažem, nemam apsolutno blage veze, ništa se dešava, nikad ne reci, nikad za sad stvarno takvi planovi nisu, imam neke druge planove i u nekom sam potpuno nekoj drugoj atmosferi, daleko od toga da sad kao jao ne bi, znaš kako znaš bude ono, jao kao ne bi nikad pa ih vidiš kroz 15 dana najmanje da su ušli, ali ono, ja sam nekako tu neku svoju misiju i moju neku zatiželju zadovoljila i moj život je pokrenuo dalje. Evo i za kraj rekla si uskoro izlazi pesma, ali šta se dešava sa tvojim brendom? E pa, šta se da, svaki dan slušam kritike, kad ćeš da kreneš, ja kažem, ja ne znam kako. Ja ne znam, ja samo da se kloniram, jer ne mogu nikako da, ja ne znam da radim nešto, a da neko drugi to radi za mene. I onda ajde sad, stvarno i prošlo je ljeto je bilo onako turbo i sad ajde se to negdje malo utišalo, sad to pomislim da dolaze i praznici, nova godina, ali ajde da kažem da možda negdje tamo oko mog rođendana, to je negdje sredinom novembra, može da se očekuje neka nova kolekcija, neki novi moment. Naravno, ja radim na tome, ali prosto fizički nisam mogla da stignem, što nije loše, ali ajde valjda to tako dođe. Malo sam bila dizajna, sad malo pjevam, pa ćemo da vidimo šta ćemo godine. Sada si spomenula novu godinu, većina pevača već ima bukirano, da li je to slučaj kod tebe? E, znaš šta, nema lažu, nemamo, zato ima tu neki par ponuda, ali iskreno da ti kažem, još uvijek negdje vagam, zato što bi iskreno ja najviše voljela da sam tu negdje, da sam opet ono, i praznici su generalno i bilo bi lijepo da sam tu sa prijateljima i sa porodicom, naravno, Bože moj, ako ne bude tako, ništa sa spektakularna, svaka nova godina je radna, ali eto, još uvijek negdje vagam između te neke dvije, tri ponude, ne znam ja koliko je, voljela me to da budem negdje blizu kuće. Ne krijem se, nego jednostavno ja radim mnogo poslova i imam mnogo obaveza, tako da rijetko kad izdvojim priliku da ovako negdje izađem. Kad svi pozvani na promociju pesme, mislim da je do sad ovo moja najbolja pesma, tako da eto, vidjet ćete sami. Da li je neka brža ili je balada? Pa sporije neka trap ovako što se sad sluša, ali odlično je, svako ko je čuo zaista se oduševio. Moj reditelj mi ne da, ovaj put. Pa kaže da malo promenimo stil. Pa da kažemo opet nekog igranja i plesa kao što ja volim da promovišem. Ali tekst je zaista i ljubavni, i muzika je fenomenalna, vidjet ćete već, super će biti. Ovako, ja zaista, kao što sam malo pre rekla, ne izbacujem često, ali svaki put kada izbacim ima po milion ili pola miliona pregleda, tako da vidim da sam ljudima na TikToku veoma interesantna, tako da ću se potruditi da malo aktivnija budem. Može da se radi o TikToku? Može, naravno. Ja do sad nisam, ali...
Bad kitty. Bad kitty. Bad kitty. Spremamo Sergej i ja duet, pa malo je frka oko spota, kako ćemo, šta ćemo da stignemo. Ja uporedo spremam i svoju solo pesmu. Oba sounda su izašla na TikTok, tako da je ono, ustrudimo se da se fanove šerujemo, tako da malo je frka, ali dobro, snalazimo se. To sam upravo htjela da te pitam zapravo, koliko je teško? Pa meni je ovo četvrta i peta pesma, za sada mi nije toliko teško, ali vremenom će postati verovatno. Nosim se sa tim zato što opet to je moj san i onda uživam u svemu ovome, ali ima dana naravno kad mi nije ni do čega, kada bi spavala, kada bi ono kao samo jela i ništa drugo ne radila, ali uživam stvarno trenutno u svemu ovome. Kaži mi, kako je sarađivati sa Sergejem? E pa divno, mislim, mi imamo zajedničku menadžerku, tako da imamo taj neki bratski odnos, zaista smo tu jedno za drugo, tako da zaista divan prijatelj, podržavamo se međusobno, u svakom trenutku smo tu jedno za drugo, tako da super stvar. Kaži mi, gde publika tebe može da vidi? Gde nastupaš? Pa uglavnom imala sam dva nastupa na Freestyleru, nastupili smo zajedno Sergej i ja na Jahorin i povremeno nastupamo zajedno, povremeno nastupam sama. Tako da, ne znam, sledeći put kad budem imala nastup na Javiću, za sada nemamo ništa planirano dok ne izađu pesme, ali ubrzo će biti. Dobro, znači onda nova godina još nije rezervisana, nije, što je slučaj kod većine pevača, već je negdje tamo krajem leta, ovaj, saznajemo kako su svi već bukirani, ali dobro, onda očekujemo pa zovemo Sergej, te u goste kod nas. Sergej, ja smo se pripremili za ove pesme, nismo ništa od nastupa spremali, rekli smo da se usredsredimo na ovaj duet i na moju solo pesmu i ona svoju koju sprema, tako da nismo baš planirali nastupe, ali bit će uskoro. Odlično, a kaži mi, koliko ti je teško pad da snimanje spota? E, pa zna da bude teško, pogotovo, na primjer, ja sam zadnji spot za pesmu koju mi pisao Džala Brat, Bad Kitty, snimala sam na 35 stepeni na suncu preko dana i onda noću je zahladnila, bila sam u ledenoj vodi u bazenu, tako da zna biti tako teško da čas mi je toplo, čas mi je hladno, taj dan sam imala i temperaturu, ali dobro, dešava se, teško je, kažem ti, ali uživam u tome, ja mislim volim kameru, kamera voli mene, tako da mi nije teško stvarno. Kaži mi, kada možemo da očekujemo novu pesmu? Pa moja Sergejeva pesma izlazi kraj mjeseca, treba da snimimo spot sledeće nedelje, pa smo kao oko toga, a moja lično solo pesma izlazi sredinom novembra, tako da uskoro, uskoro sve. Bad kitty, bad kitty. Kako je to biti deda i šta je sve učinio zbog ljubavi u mlađim danima, otkrio nam je legendarni Halid Muslimović. Da, prvi put. Da, jel volite ovakve, to je neko intimnije atmosfere ili više volite ovakve kada su koncerti? Ja volim i jedno i drugo. Kafana je jedno, koncert je drugo. Mislim da moje kolege sve vole više ovakvu intimu, neku muzičku, ali koncert je koncert. Ali nama fali kafana. Ja danas kažem, kad sam gledao danas probu, ja sam rekao, kafana je i moja sudbina, ne ono, kafana je moja sudbina i moja sudbina. Kafana je sudbina svih nas. Da, da, dolazio sam, eto nisam nastupao, sam dolazio često s prijateljama, ručak na večer i tako to piće. Kažete, kafana je vaša sudbina, da li možete mi pričati neku najluđu noć u kafani koju ste proveli? Ja sam pjevao u Sarajevu jednoj kafani, bio neki koncert, tu su bili Šaban Šaulić, Jaša Radovski, Branka Stanačić, jedna ekipa iz tog vremena. Međutim, tad sam imao neku tremu i baš kad sam ja htio da kažem pjevačica da ona pjeva, Šaban je rekao da pjevam ja moju prvu pjesmu, a to je Čuvaj prvu ljubav. Ja svoju pjesmu znam i dobro je pjevam, ali imao sam neku tremu pred Šabanom, ja sam zbilja to otpio kako sam znao mio. On mi je čestitao, rekao mi, čak mi je rekao, bit ćeš ti veliki i ovo ono, kao da je bio prorok u tom trenutku. Eto, reći to jedan. Koliko mi nedostaješ ovo? Mnogo. Mislim, evo, meni je zauvati, Šaban je Šaban, tu kad se kaže Šaban, to je Šaban. To je čovjek koji je postavio neke temelje folka. Ja tako mislim, to je moje mišljenje. Od muškaraca je Šaban, od žena Zorica Brunsvik, mislim, to je neki dan koji je taj folk lansirao i koji su pobjednici i danas to pobjeđuju. Što ste rekli da volite kafano, nekako s kafano idu i žena. Šta ide? Idu i žena, je li tako?
žene idu u sve. Zavisi. Mislim, ne znaš šta ste htjeli reći. Žene idu... Žene su dobra i dekoracija u finalu. Da. A čini mi se nekako da vam na kraju krajeva nekako žene dođu u glavu. Eto, neke i više partnerke nešto se uklašavaju. Je li vam smeta to? Nimalo mi ne smeta. Stavite me upet na naslovnu i pišite šta hoćete. Ništa mi to ne smeta, ja poznajem sebe. Vi radite svoj posao. Hvala što ste došli večeras. U svakom poslu ima i trnja. Na svakom putu desi se neka rupa, ali se preživi. Šta sam? Najluđe znao sam da pređem po 1000 kilometara iz ljubavi. Eto, to je rečeno najluđe, biti mlad i goliti brzo i doći negdje. A kako to sad biti nedavno? To je nešto baš ono, dobro, ja vama to ne mogu pričati, jer ćete vi to doživjeti 100% i vidjeti šta je to. Kad čovjek ima neke trenutke kad nije u svom filmu, kad unuče dođe, sve se poravna, sve je normalno. I recite nam za kraj, šta mislite uz koju vašu pesmu će večera za selom čaše najviše? Mislim, to vam pitanje i nema mjesto. Ja nemam pjesme bez koje se ne lomi. Jer mene je učilo vrijeme, hej kafana, neću više želja se mi samo ti učini pogrešan korak, mama ne te dira, vas bez lanca, nije mene dušu ubilo. Šta još nisam rekao? Jarane, jarane, hej ljubav u dalekom gradu, nepoznati druže moj, slušaj majko moju pjesmu i tebe. A sada slijedi vaš omiljeni deo vijesti sa društvenih mreža i portala. Hailey Bieber u potpuno providnoj haljini. Hailey Bieber često možemo da vidimo u sportskim komadima odeće, jer je izuzetno posvećena treninzima. Ipak, za jedan raskošan događaj u Los Angelesu viđena je u potpuno drugačijem izdanju. Supruga Justina Biebera nosi potpuno prozirnu, usku haljinu i to do poda. Ispod ima crni veš koji se u potpunosti vidi, ali je Hailey ovaj styling ponela sa samopouzdanjem. Do sada nismo mogli da je vidimo u ovakvim izdanjima, pa se negde postavlja pitanje da li je možda otkrila previše. Manekenka je u providnom komadu odeće pokazala sve rezultate do sadašnjeg vežbanja. Milica Dabović otvorila profil na sajtu za odrasle. Bivša košarkašica Milica Dabović šokirala je javnost priznanjem da je otvorila profil na sajtu za odrasle, OnlyFans, preko koga će naplaćivati intimni sadržaj. Twitteraši, pošto ste mi svi pisali i želeli moj OnlyFans, odlučila sam da vam uslišim želje. Volim da se slikam, volim svoje tijelo. Tako da sve slike od sada idu tamo. Još jedan skandal, manje više. Pala je i opklada da ću imati 1000 subscribera za 48 sati. Napisala je Milica Dabović na Twitteru, čije golišave slike će od sada biti i na sajtu za odrasle. Na pomenutom sajtu za odrasle otvoren je profil bivše srpske košarkašice, a u opisu piše da je ona bivša košarkašica, osvajačica zlatne i bronzane medalje na Evropskom prvenstvu, odnosno olimpijskim igrama, kao i da je vlasnica modnog brenda. Na profilnoj fotografiji je košarkašica u halterima. Na slici se vidi donji veš Milice Dabović, ali jedna od njenih mnogobrojnih tetovaža, tetovaža krsta. Pored ove objave i dva posta stoji i da je pretplata na mjesečnom nivou $15. Novak Đoković pomogao ženi sa koferima u parku. Srpski teniser Novak Đoković oduševio je svet jednim lepim gestom. Naime, Novak je stigao u Pariz gdje će se na Mastersu u Parizu boriti za novu titulu. U prvom kolu Nole će biti slobodan, a kako stvari trenutno stoje, još uvijek se ne zna njegov protivnik. Na Twitteru se pojavio video snimak Noleta, koji tokom svog treninga u prirodi pomaže jednoj ženi. On je primetio da joj je potrebna pomoć u nošenju kofera,
pa je bez imalo razmišljenja poneo prtljag kroz park. Dragi gledalci, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo već sutra u isto vreme na istom mestu. Ostanite uz Red TV. Ćao!